napuštena zgrada u Čajru godinama je bila stecište narkomana. Đubreta je bilo na sve strane, a zidovi su bili išarani grafitima. Dvadesetak mladih umetnika došlo je na ideju da očisti deo ovog prostora, neke od postojećih grafita sačuva i urami i zidove ukrasi novim slikama i grafitima. Ovi mladi ljudi kažu da su imali više motiva da urade ovako nešto. Pa motiv je prvo da približimo neku urbanu kulturu, nešto što mladi rade prvenstveno, akademci, jer niko nam nije dao ni atelje, ni prostore, ni izložbene prostore gde to može da se uradi. A inače ovaj prostor ovde je prostor Doma zdravlja i tu je bilo leglo narkomana gde su bila gomila špriceva, gomila haosa i prljavštine. Tu su rađeni grafiti i u sklopu tih mladih umetnika i nas je napravljena evo ova izložba. Pa, pre svega ovo moram da kažem da je ovo sjajna ideja. Jedno sjajno rešenje za ovakav prostor koji je jako dugo stajao potpuno neupotrebljen. Sad zbog čega, to je već sasvim neka druga priča. U svakom slučaju, ovaj prostor koji je služio za posetioce sumnjivog morala, sada je pretvoren u jedan, slobodno se može reći, galerijski prostor. Samim tim činom slikanja mi smo obogatili ovaj prostor na najbolji mogući način, što se pokazuje i samim ljudima koji dolaze da vide ovaj prostor, a ranije ovde niko nije smeo da izađe. Znate kako, ja mislim da svaki slikar i svaki čovek ima voli fleke, na primjer, ili pukotine na zidu. I svako bi iz toga izvuko to likovno dobro i verujem da bi želeo da ima uvećeno to ili smešteno na zidu. Tako sam ja došao na ideju da, na primjer, evo vidite ovaj zid, na njemu ništa nije dirano, a ima ne znam koliko tu ljudi koji su isprobavali sprejeve, boje, lakove i dobilo se jedno likovno dobro. E, tako da je mene ceo ovaj prostor povukao na tako jednu akciju da, znači, uhvatim taj haos, obeležim i iz njega bude izvučeno ono što je krajnje pozitivno. A to je Srđanova ideja koja, mislim, odlično, kao što su oni već rekli, da se iskoristi ovaj prostor, a u stvari znači jedno aktualizovanje grafita kao načina komunikacije u stvari jedne marginalne grupe sa širom nekom i kulturnom javnošću i Nišom kao jednom sredinom koja onako kao prilično zaostaje što se tiče kulturnih sadržaja. Ima već nekih reakcija, šta su vam rekli prijatelji, kolege? Reakcije su krajnje pozitivne, mislim, dovoljno reći samo da je na otvaranju bilo sigurno 200 do 300 ljudi i jako su dobre reakcije mladih ljudi, što mislim da je skroz pozitivno. Pa, radovi su uglavnom rađeni akrilom, akrilnim bojama, sprejevima, uglavnom akrilom na zidu, pošto podloga nije baš ovako zahvalna za slikanje nekim drugim bojama. Da, uglavnom je bilo akrilom. Koliko vremena je trebalo sve ovo da se uradi? Sve ovo? Pa od onog prve one situacije sigurno par meseci. Znači, mislim, prva situacija koju smo zatekli, koja je bila, mislim, užasna, onako, pod prikrivenim špricevima, srčom, mislim, nije moglo se hoda koliko je to bilo loše. Znači, od te situacije do ove ovde sigurno 3 meseca. Mladi umetnici se nadaju da će njihova akcija motivisati i druge kolege da urede slične zapuštene prostore u gradu. Ima još mnogo prostora u gradu koji su zapušteni, koji stvarno služe
kao javni WC-i, mislim, ili ne znam, koji su čak i u centru grada negde, mislim da bi, tome, da bi se u tom pravcu kretila ova naša akcija. Sredstva za akciju ovi mladi ljudi obezbedili su preko projekta Zlatni rudnik Odbora za građansku inicijativu, a podržali su ih i javno-komunalno preduzeće Medijana, koje je očistilo prostor, sportski centar Čair i Dom zdravlja, kojem ovaj prostor pripada.